Kada govorimo o zavisnosti, najčešće mislimo na narkomaniju ili alkoholizam, ali zavisnost se može razviti i u odnosu na druge objekte. Kockanje kao bolest retko ko spominje, a upravo se kockanje u našem društvu sve više nameće kao problem. Neke evropske zemlje iznose podatke da 50 do 100.000 ljudi ima problem sa kockom u svojim sredinama. Zvanični podaci kod nas ne postoje, ali problem je tu i valjalo bi se, kao i kod drugih bolesti, uhvatiti u koštac s njim. To od prošlog meseca u Nišu čini Centar za prevenciju patološkog kockanja i stručni ljudi u centru koji, kao i kod svih ostalih bolesti, najpre rade na prevenciji, a potom i na lečenju onih lakše i teže obolelih. Dobro je, Sandra, što se neko u Nišu setio da se bori protiv ove, rekla bih, jedne od najtežih bolesti zavisnosti, iako je u društvu ređe spominjemo češće narkomaniju, pušenje i šta ja znam šta sve ne, ali kockanje slabo. Ko je došao na tu ideju? Ovako, moram da pomenem da ste u pravu što se toga tiče. Nekako i stručnjaci i mediji, kad kažemo bolesti zavisnosti, uglavnom vezuju za narkomaniju i alkoholizam, verovatno zato što je kockanje, da kažem, socijalno prihvatljivije i zato što je možda najmlađe u smislu tog masovnog konzumiranja. I mene sad zanima, izvini što prekidam, socijalno prihvatljivije. Zašto socijalno prihvatljivije? Zato što ljudi nisu svesni da je to zapravo bolest, jer su kladionice, da tako kažem, odnosno da su kockarske igre toliko usavršene da je klađenje ušlo, da kažem, preko malih ekrana i u domove, da bukvalno ne morate da izađete na ulicu, a da možete da budete u igri, da se kladite. Tako da 80% mladih ili i starijih su u nekom trenutku života kladilo ili kockalo, tako da se to kao nešto što je normalno, nešto se podrazumeva. Naravno, postoji i ono što je granica zabave, ali mi ovde govorimo kada se pređe granica, znači o toj patološkoj strani. Vi ste psiholog. Kaže, svi su se u jednom trenutku u životu malo nešto kockali, igrali neke igre. Kako se postaje kockar? Postoji više, da kažem, razvojnih puteva. Ono što je poražavajuća činjenica je da se već kreće u osnovnim školama sa tim da deca odvajaju novac od užine, skupljaju, uplaćuju i do srednje škole oni već postaju okoreli kockari koji za sobom imaju i zelenaša i sve. Nekoliko puta, znači neko ima, pa ono kao imam para od užine ili nešto, sitno ću ja da dajem zabavu i onda to može i godinama da traje, znači da se on povremeno kladi, kocka ili šta više i onda nekada tu postepeno dolazi da se, znači, povećava ulog, povećavaju se financije. Druga strana je da su osobe koje nisu u kontaktu sa njim, odnosno sa kockom uopšte, da kažem, eto, ta početnička sreća, budu u društvu, a reši, ajde, pustit ću ja neki tiket, bude dobitna kombinacija i onda zapravo je to okidač, odnosno misle da su oni provalili sistem, da su mnogo pametni i da mogu da na taj način, da kažem, zarade lak novac i onda kažem, kreće. Sad, patološka strana je ona gde osoba posustaje u školi, na poslu, gde se stres nagomilava, dolazi do problema u porodici, neplaćanja računa, onda sad tu kreću već i kriminalne radnje, odnosno možda krađa nekih stvari ili posuđivanje novca od prijatelja, od ukućana i, onda kažemo, na zadnja tačka je već su tu zelenaši, pozajmljivanje novca i tako da se taj krug vrti. Da li postoji neka granica onoga koji se malo tamo nešto kocka da bi dobio neki dinar da pokrpi neku rupu u životu i onoga koja je kockar? Ima li granice? Pa kažem, ta granica je uglavnom nije toliko jasna. To je tolika tanka granica da može, kažem, da neko bude onako i godinama i onda kad krene eto, taj lak dobitak, želja da se na lak način zaradi novac i onda postepeno kreće, znači da se povećavaju ulozi i onda već taj impuls, jer zapravo kockanje jeste poremeći kontrole impulsa ili nagona, gde impuls je većinski vlasnik čoveka, znači 51% njega, da kažem, ajde, drži impuls, odnosno ta strast prema kockanju, tako da kada taj impuls postane većinski vlasnik, to je taj problem. A potrebno je izgraditi mehanizme odbrane da osoba zna kada dođe do toga da se izleči, odnosno na koji način da se izbori sa tom strašću prema kockanju. Da li uopšte postoje osobe koje prepoznaju tu tanku nit pa da se cimnu i vrate natrag? To ono što je karakteristično, da je kocka bolest zavisnosti koja ima sve karakteristike, da kažem, obične bolesti zavisnosti, ali
je bitno da su te osobe koje uglavnom negiraju problem. I kada osoba prizna i dođe i kaže imam problem, hoću da se lečim, to je već pola puta ka izlečenju. Znači, oni su skloni tome da negiraju problem, uglavnom je porodica onda ta na kojoj ostaje da ona bude negde podrška i da usmeri osobu, odnosno da ju kaže da je to bolest i da je lečenje potrebno. Stigo smo i do centra koji je nama ovde u Nišu jako važan, imajući u vidu ovu priču o kojoj mi govorimo. Šta će raditi centar? Osnovan je pre mesec dana otprilike. Tako je, osnovan je novembra, zato što je novembar mesec bolesti, odnosno borbe protiv bolesti zavisnosti, pa je sama ta ideja bila da se poveže sa tim datumom. Naša ideja je bila pre svega da mi edukujemo mlade ljude, da kroz različito neformalno obrazovanje, kampanje, seminare, tribine o tome da je zapravo patološko kockanje bolest i da smatram da je veoma bitno raditi na prevenciji ukoliko znamo da su patološki kockari često nasilni u porodici. Sad ne mora to da bude samo fizičko nasilje, to je i psihičko i ekonomsko. Zatim česta su ta ubistva ili samoubistva zbog nagomilanih dugova. Smatram da je prevencija veoma bitna. Znači, pored tih edukacija i seminara, radi se i savjetodavni rad sa osobama koje već imaju bolesti zavisnosti u saradnji sa čitavom porodicom. Znači, porodica tu mora da bude kao podrška i da bude, da kažem, vetar u leđa osobi. Često su porodica pravi grešku, uključuje emocije, veruje kockaru da će on kad jednom kaže da prestane da je to tako, vraćaju dugove, ali naravno posle nekog perioda priča se ponavlja. E sad, znači ne radi se o tome da osoba nije ispunila obećanje, već da je to jedna bolest i da ne može da se zaustavi s tim bez adekvatne pomoći i mehanizama. Šta vi mislite, je li teža bolest narkomanija ili kockanje? Nažalost, kockanje se, da kažem, teže leči i od heroinske zavisnosti, upravo zbog toga što ne postoji fizička zavisnost od nečega, odnosno ne postoje medikamenti koje bi osoba mogla, da kažem, unosi u sebe i na taj način da spreči. Već sve ide, da kažem, iz glave, da moraju da se izgrađuju određeni alati, odnosno mehanizmi odbrane kojim će osoba da se služi da bi, da kažem, pobedila taj strast, odnosno impuls za kockanje. Što ste tek počeli da radite, bit će vremena kada ćemo govoriti o nekim rezultatima, a kakvi su vaši utisci? Da li ti ljudi koji se kockaju imaju želju i volju da se izvuku iz te bolesti? Pa mislim da želja i volja se javlja baš kad dođu, da kažem, do tog zida, gde su oni često od strane svoje porodice, da kažem, odbačeni, odnosno nekada porodica ne zna kako da se postavi, prebacuje osjećaj krivice i oni često ostaju i na ulici, jer je to, da kažem, oni su vešti manipulatori. Zapravo sam psihološki profil kockara je interesantan, jer su to ljudi koji su visoko inteligentni, visoke matematičke sposobnosti, oni su potpuno socijalno adaptirani, imaju normalne porodice i karijere i vešti su manipulatori, tako da je mnogo teško da se nađe ta njih. I onda upravo kad dođu, znači, do tog zida, onda se otvara i onda kreće tek pomoć. Tek tada shvataju zapravo u čemu je problem. Meni sve ovo zvuči veoma komplikovano. Zašto ste se kao mlada osoba uhvatili baš ove oblasti? Pa baš zbog toga što negde u narodu svi kažu, a to je kocka, to ne može da se izleči, i tako jeste. Među ljudima, da kažem, vlada tako mišljenje, ali to je ono životinsko u nama, kao bežat ćemo od tuđih problema, sklanjat ćemo se, ali mislim da ipak treba da prevlada ono ljudsko, odnosno da taj poziv, taj SOS i pomoć pružimo i da zapravo za svaki problem postoji rešenje. Znači, to je jedan pogrešan program u glavi koji treba da se pronađe, da se dešifruje i da se zameni novim adekvatnim programom. U Srbiji se program odvikavanja od kocke i dalje smatra kao tabu tema, a veliki problem i okidač predstavljaju siromaštvo kao i dostupnost poroka. Naime, sve što je loše je pristupačno. Za 500 dinara može da se kupi neka hemija, marihuana, alkohol, da se kocka, a s druge strane, za taj novac čovek ne može da priušti sebi nešto što bi želeo. I tako igra počinje. A kada se postane kockar, onda novac zbog kojeg se u kockanje ulazilo postaje sasvim nevažan. Važna je igra. Iz začaranog kruga čovek ne može da izađe sam, ali može da ode tamo gde će mu neko pružiti ruku i pomoći mu da iz kruga izađe. Centar za prevenciju patološkog kockanja u Nišu kao pionirska institucija za ovu vrstu bolesti upravo je zbog toga i osnovan.